Tamo gde su se do pre oko mesec dana kupali, posetioci oficirca sada šetaju. Korito Dunava ne otkriva se tako često. Većina građana ovakve slike ne pamti. Nikad ovako nisko, bar od kad ja dolazim ovde. Evo, samo za dve sedmice se jako spustio, ovde je bilo vode pre dve sedmice, sada nema ni toga. Plaže su postale duže, a kupači neke delove reke gotovo da mogu da prepešače. Imam utisak da bi mogli da ga prepešačimo do sledeće obrve. Tako izgleda sad, ne znam. Ne usuđujemo se jer je malo jača struja tamo nosi i onda se zadržavamo ovde, jako plitko. Ovo je baš plitko. Kažite mi, molim vas, jeste li pokušavali da idete još dublje tamo u vodu? Da. Evo, otprilike gde su oni sad? Pa tako, malo dalje od ovih, vidite, tamo gde s plavim onim šlaufom. Tamo gde ono dete? A, da, još malo dalje. Da. Jeste li ikada videli Dunav ovako niskog vodostaja? Nikad. Prvi put u životu, za 40 godina. Prvi put. O niskom vodostaju svedoče i nasukani brodovi i čamci. Vodostaj je sada minus 4 cm sa tendencijom daljeg pada u narednim danima. Stariji Novosađani pamte i mnogo niže vodostaje od više desetina centimetara. Recimo, rekordno nizak vodostaj izmeren je 10. januara 1909. godine od minus 134 cm. Čak i tada plovidba se odvijala u toku kroz Novi Sad zbog dubine rečnog korita. Meni je ovo normalno, prirodno. Ne možemo ništa uraditi. Dobro je što su tamo prokopali, pa da bar ima rečnog saobraćaja. Inače sve ovo ostalo je priroda. Pa ja se sećam da je bilo, pošto je, imam dosta godina, bilo je. Možda ne baš u ovom intenzitetu, ali bilo je sigurno. To sam i video sam. Kupačima novonastala situacija izazvana sušom svakako odgovara. Jel deca uživaju? Uživaju, da. Aha. Moj mali obožava. Za kupače je bolje, ali tužna slika svakako suša, mislim, to je katastrofa. Kako će se ovo završiti, ne znam. Mada najavljuju kišu, tako da bit će to dobro. Kada kiša padne, bit će dobro za vodostaj, ali bi ona onda mogla da u reku odnese sve smeće kojeg je na ovoj plaži u ogromnim količinama. Sanja Ignjatović-Eker, Televizija Nova, Novi Sad.